Nema prvi udarac u prazno, kad te molim. Dobre. Desetke. Dama. Nema desetke, žandar ili... Devetka, ono, Ili prvi dva dva čupa. Pečevi. Žandara. Deset. Deset. Žandar, možda žandar bi bio lepo. Dama. Dama, sad je bilo lepo. Čekaj, žandara ili deset? Desetka. Ali žandar bi bio bolji. Neće. Stavio dve paprike. Motane. Ja... Vidi. Ja... Ajde, sad dva čupa zelene. To! Odličan. Sad zelene. Ajde. Ajmo Ajde, jašanje, momci, ajde. Ajde. Speši. Sad rekao idemo na 5.950 da plati, idemo na 5.000. Sutra mogu biti tako koji hoću, deca. Sad tvoj deo. Pa. 3.500, €1.700. Ti vidi svoj deo. Samsung Fold, Sižeć. Idemo Kristi, majkaco. Ja sam se nadao, mare. Ja sam se nadao. Ajde sad ljubičaste. Nastavi. Joj, nastavi, puni ga. Još Sad toliko. ljubičaste. Jas, dobre. Ajde, dva čupa. Povratak, dva Da, i čupa. crvena nije loša. Dobre. Dobro. X500, još 3 komade. X500. Sad kad bi grunuo 4 valjda dole, I ljubičaste. ide i No, negdje ima odvali ljudi. ga. Sad možda ga odvali jako. Kako krenuo da ih stavlja valjdove, možda da ih odvali jako. Ajde. Slabo. Počeo je 3 kruga u praznu će biti sad. Dobro, nije baš prazno. Ajde. Puta 10. Nema šta. Jedino da spoji. Neće. Ajde, sad zadnji udarac. Ajde sad, puta Iznenadi 10, ajde na 30 evra kao da je. Valjdovi? Nema, samo K da padne. Plava, Polako vidio da. Nešto da napravi, ali... Dobre. Odlično, 1700 evra.